10 amandmana od strane Srpske napredne stranke na ovaj zakon. To znači da bi vi, gospodo iz Srpske napredne stranke, trebali da smenite ministra Vujovića, jer ovaj zakon ne valja ništa, čim ste podneli 380 amandmana na zakon koji ima 57 članova. Osnovan amandman od kolega Konstantinovića. Ja pokušavam da objasnim zašto smo podneli amandman na ovaj član. Podneli smo ga iz razloga da bi došli u situaciju da bilo šta kažemo na današnjoj sednici. Jer kada Srpska napredna stranka podnese 380 amandmana na prvi zakon, nema mogućnosti da se bilo šta kaže o zakonu o poreskom postupku i poreskoj administraciji ili bilo koju od drugih 19 tačaka. Znači, ozbiljna je sednica. Mi danas raspravljamo i o zakonu o poreskom postupku i poreskoj administraciji na koji ste podneli 97 članova menjata. Kolega Konstantinoviću, molim vas, ostavite kolege poslanike da podnose amandmane ako to žele, a vi pričajte o svom amandmanu. Ja ne mogu da sprečim očigledno niti bilo koji iz opozicije kolege poslanike iz SNS-a da ukinu parlamentarizam u Srbiji i da niko iz opozicije ne može ništa da kaže. Vi ovde vidite da se opozicija dovija pa podnosi amandmane na naslov. Zašto? Zato što ne može ni jedan drugi da dođe. Evo ovih 11 amandmana za koji kažem da su dobri, koji bi mogli da utvrde da ovaj zakon bude prihvatljiv za sve, neće doći na red da budu objašnjeni u ovoj skupštini. Zašto? Zato što vlast ima 380 amandmana na ovaj zakon. Ponovo ste ukinuli mogućnost opoziciji da bilo šta kaže u ovom parlamentu. To nije parlamentarizam i nikome u Srbiji nije jasno zašto vi to radite, osim vama koji nam pokazujete da ne trpite bilo kakvu kritiku i da ne želite dijalog o bilo kojoj temi.